Dobro veče. Gledate Dnevni glas javnosti za 3. mart. Ovo su najvažnije vesti. Tačiju posle sastanka sa Vučićem, Amerika i nada i vera. Mladić iz Haga mora hitno na operaciju. Sutra počinje predizborna kampanja. Austrijski policajci i psi štitit će mađarsko-srpsku granicu. Predsednik takozvanog Kosova Hašim Tači je na Facebooku potvrdio da se u Vašingtonu sastao sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Napisao je da je taj sastanak održan na poziv izaslanika predsednika Sjedinjenih Država za dijalog Kosovo-Srbija Richarda Grenela i savjetnika za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Država Roberta O'Briana. Sada sam na putu za Kosovo. Očekujem da mi se odmah u sredu ili četvrtak omogući da u Skupštini Kosova izvestim poslanike i građane Kosova o sastancima u Vašingtonu i posebno o današnjem sastanku, napisao je Tači. Podvukao je da će uz jedinstvo institucija, političkih partija i građana Kosovo biti još jače. Sjedinjene Države su naša nada i vera. Doživotno sam im zahvalan, napisao je Tači. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je kasno sinoć u Vašingtonu da je sa predsednikom takozvanog Kosova Hašimom Tačijem imao uobičajen razgovor i da Beograd čeka ukidanje kosovskih taksi na robu iz Srbije kako bi mogao da se nastavi dijalog sa Prištinom o suštinskim pitanjima. Posle sastanka sa Tačijem, kojem su prisustvovali specijalni izaslanik američkog predsednika Donalda Trumpa za pregovore Srbije i Kosova Richard Grenell i Trumpov savjetnik za nacionalnu bezbednost Robert O'Brien, Vučić je novinarima iz Srbije rekao da je na sastanku kazao da ne postoji dogovor da Srbija obustavi kampanju za povlačenje priznanja nezavisnosti takozvanog Kosova. Vučić je ponovio da će u narednim danima, koliko sutra ili prekosutra, biti novih povlačenja priznanja takozvanog Kosova. Sierra Leone, koja se nalazi u zapadnoj Africi na obali Atlantskog okeana, 18. je država koja je povukla priznanje Kosova kao nezavisne države. Šef srpske diplomatije kaže da trenutno od 193 članica Ujedinjenih nacija, 92 zemlje priznaju nezavisno Kosovo, 96 zemalja ne priznaje Kosovo, dok se 5 zemalja nalazi u fluidnom stavu, odnosno uglavnom priznaju Kosovo, ali više ne glasaju za Kosovo. Pokažem notu koju sam dobio od ministarke spoljnih poslova Sierra Leonea u kojoj se kaže da Sierra Leone povlače priznanje Kosova kao nezavisne države i da će poštovati rezultate do koga se dođe uz posredovanje Evropske unije i Ujedinjenih nacija. Mislim da je za nas je ovo veoma važno zato što je, kao što znate, ovo 18. zemlja koja je povukla priznanje Kosova. Od 193 članice Ujedinjenih nacija trenutna situacija je sledeća, a to je da 92 zemlje sada priznaju Kosovo posle ovog povlačenja priznanja Sierra Leone, 96 zemalja ne priznaje Kosovo i 5 zemalja se nalazi u jednom fluidnom stavu, ali uglavnom su to zemlje koje su priznale Kosovo, ali više ne glasaju za Kosovo. Što znači da Kosovo više nema većinu u Ujedinjenim nacijama. Nekadašnji komandant Vojske Republike Srpske Ratko Mladić mora biti podvrgnut operaciji debelog creva, potvrdio je za Sputnik njegov sin Darko Mladić, navodeći da odbrana zahteva pauzu u procesu pred Haškim tribunalom. On je rekao da se njegov otac nalazi u pritvoru, da je u prethodnom periodu išao na ispitivanja, ali da odbrana i porodica nemaju izveštaje originalne sa tih pregleda, već samo ono što im Ratko Mladić usmeno prenosi i lekari iz pritvora. On kaže i da je osim operacije debelog creva konstatovano da Mladić ima i umanjenu kognitivnu sposobnost, na što su ukazivali eksperti još 2018. godine, ali je sud tada odbacio sve te izveštaje. Generalov sin ističe i da je odbrana u petak podnela podnesak kojim traže pauzu u procesu dok se ne utvrdi stanje Mladića i dok odbrana ne formira multidisciplinarni tim koji će utvrditi tačno stanje, s obzirom da je potrebna operacija koja za njega neće biti laka i s obzirom na umanjene kognitivne sposobnosti. Mora da se ispita da li je on sposoban da učestvuje u procesu na adekvatan način, jer mora da bude sposoban da učestvuje da bi mu se sudilo dalje, zaključuje Darko Mladić, navodeći da je podnesak poslat sa oznakom hitno.
Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će sutra raspisati redovne parlamentarne izbore, tako da praktično odmah počinje izborna kampanja, kaže predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković. Ona je rekla da predsednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor treba da raspiše pokrajinske izbore, a ona kao predsednica parlamenta da raspiše lokalne izbore. Izbori na svim nivoima trebalo bi, prema ranijim najavama, da se održe 26. aprila, a Gojković kaže da će parlament do tada raditi onoliko koliko bude bilo potrebno, iako postoje predlozi zakona ili sporazuma, deklaracije i rezolucije koje treba doneti, a koje su bitne za građane Srbije. Nemamo konkretan plan, već ćemo sa vladom videti da li postoje neki predlozi zakona koji su od izuzetnog značaja, kao što je bio nedavno usvojen zakon o nestalim bebama ili o pravima boraca i invalida rata, kao i zakon o poreklu imovine, kaže Gojković. Ministar unutrašnjih poslova Austrije najavio je podršku u zaštiti granica od migranata za Grčku i zemlje Zapadnog Balkana. Zbog aktualne situacije na tursko-grčkoj granici, on je u razgovoru sa mađarskim kolegom Šantorom Punterom dogovorio da uputi policajce na mađarsko-srpsku granicu. Najpre će 19 policajaca, a kasnije 2 policijska psa, biti upućena u misiju podrške mađarskim vlastima u odbrani spoljne granice Evropske unije. Cristiano Ronaldo doživao je šok ovog jutra. Javljeno mu je da mu je majka, 65-godišnja Dolores Aveiro, imala moždani udar. Ona je hitno prevezena u bolnicu, a iako je stanje dosta loše, ona je trenutno van životne opasnosti. Ronaldova majka je smeštena u istu bolnicu u kojoj se slavni fudbaler rodio. Cristiano Ronaldo je jako vezan za majku, koja se za njega borila kad je bilo najteže. Uvek je bila uz njega i Ronaldo u svakom intervju ističe da je za njega ona najvažnija osoba u životu i da je izuzetno vezan za nju. U našoj zemlji danas je bilo promenljivo oblačno i toplo. Duvao je slab i umeren vetar. Jutarnja temperatura kretala se od 4 do 11, najviša dnevna od 15 do 21 stepen. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno i nešto toplije vreme sa najnižom jutarnjom temperaturom od 5 do 12 stepeni i dnevnom od 14 do 20 stepeni. Gledali ste Dnevni glas javnosti, prijatno večer.